Samo njega, ovaj... Ajde ti malo samo onda, šta ti misliš o njemu? O Anti? Da, da. Pa gle, mislim da svi oni koji su gledali one kazete tipa 90-ih, da su ga stvarno shvaćali ozbiljno. I masovno su ljudi išli kod njega i čovjek je snimao videe od kud je ono hodao do Međugorja na koljenima, svašta nešto bilo u Rijeci, Čiće i tak dalje. Čak od Kristijana, upoznao se Kristijana, njegovi roditelji su... Golubovića. Pa da, i njega, ali nećemo javno sada, je Ratko malo ovaj... Neki je rekao da je upoznao Kim Kardashian na ljetovanje. Pa na Bora Bori, da. Tako da su ljudi masovno išli kod njega, masovno to plaćali. Koliko on pomogao nije, to je opet upitno, to ćemo ostati stručnjak da procijeni. Ali definitivno je pozadnje ove dane, godine je doživio, kako da bi rekli, ne prosvjetljenje, nego je otišao u krivom smjeru. U krivom smjeru. Da, možda on stvarno gleda, od tisuću ljudi koji on tretirao tamo u tim godinama, on je nekom pomogao, 100%. Mislim, to uopće nije upitno, jel? Znači, to je polemika to, kao braco, jel, koji te gleda, pa ti na kraju stvarno pomogne, kužiš. Mislim, placebo je, placebo je isto, pa, sasvim okej okay, stvar. Isto tu zajebano stvar. Da, ovo je prilično, ovaj, toga da ne. Ko kiropravnik je prilično taktilna priča. Je, nema toliko materijala od tih godina da mi vidimo da li se on tako ponašao i tih godina, jel? Je li bio toliko opičen ko zadnjih recimo 10 godina, jel? Jako pa vidio sam onog dečka recimo, da je onog dečka izliječio od otimanja i vožnja tuđim automobilom. Da, to definitivno. Iako da, on je bio neki prvi taj kako, on, pseudo... On je bio stvarno dobar Milki. No, on je bio neki prvi je to bio pseudo ono, kiropratičar. Pa da, lisice iza leđa, ono... Da, on je bio stvarno dobar. Ali je bio neki prvi ono sektaš pod navodnim znacima da. Koji je počeo nekako djelovati na našim prostorima. Da, da. Kratki rastu. Ima ih i danas. Pa i ko je sektaš kod nas danas? Koga bi ti svrstao u kategoriju sektaša? Tipa, ne znam, Anu Bučević i takve ili nekog drugog? Pa nemam pojma, ne znam, da teško mi to reći. Imaju kultovi i sekte. Ono. Bro, je, da li je Ana Bučević onda recimo sekta ili kult, jel? Ona bi bila, ona nije ni jedno ni drugo, stvarno nije, jer mislim gledao sam te njezine seminar šta je to, gledao sam ja živo. Ono po jahvama. Ne bi nju ni jednu drugu stranu stavio, ali ajmo reći da ona ima elemente jednog i drugoga. Znači ona, u biti, šta je sekta? Sekta bi ti bila primjenjivanje nekakve opće poznate prakse. A ona je tu praksu oko svoga kulta, sebe, nekako brendirala je već nešto što je bilo poznato od ranije, malo je promijenila i preko sebe Bučević centrizirala, kužiš. I to je bio s jedne strane malo kult ličnosti, ali više sekta. Ali ima kult ličnosti, sad neću nabrajati ovaj, da. Pa što ne? Neke poznajem pa onda, da. A dobro, pa nemoj ići u sferu onih kojih poznaješ. Neću nabrajati ono, da. Ima. Ali ima jedne druge ovaj. Ali znači, jako malo, kod nas mislim da kod nas nema, to, nije to toliko. Znači šta je Wim Hof, recimo? Znači u kojoj kategoriji ćemo... Ma on je jednostavno čovjek radi nešto dobar što... Dobar biznis. Što može, da, ali to njegovo bilo ko može uzeti i primjenjivati. Znači nema nekakav autoritet nad svojom ideologijom. A Ana Bučević, jako teško ćeš ti biti Ana Bučević 2, dakle ona ne radi nekako u školu za Ane Bučević, dok Wim Hof daje javno svoju metodu i ima dosta ljudi koji on školova da to rade i rade možda je dobro koji on. Kuš, Ana Bučević nema niti jednu takvu osobu, bar ja ne znam. Pa ne, ima onaj, je on Slovenac, onaj neki Smiljan Mori, nešto. Da, recimo ovo je... Da, recimo taj Žirko, ono frajer je... Mislim, ne znam šta bi rekao pametno, da ne uvrijedim samog sebe ili pak njega, ali meni osobno je to jezivo, jel?